Meni su rekli da se dugo, da tako kažem, radilo na tome da ti dođeš u Pirot. Njemu sam rekao dobro došao, da kažem i tebi. Hvala pre svega. Dobar dan. Ja sam Nemanja Milošević, dolazim iz Jagodine. Rodom sam iz Vlasotinca, ali dolazim iz Jagodine. Tamo sam proveo prethodne 4 godine. Jesi igrao onu Superligu? Jesam i Superligu i drugu ligu. Otišao sam pre ispadanja u treću iz druge ligi. Ovo, kako se kaže, što se tiče Radničkog, čuo sam sve najbolje, da su pre svega uslovi kadar igrača i to sve, da je sve kako treba na nivou. Uvek se znalo da je Radnički uvek domaćinska ekipa i da može uvek da se funkcioniše sve na vrhunskom nivou. Dobro, neka od nedelje bude sve onako kako ti želiš. Nadamo se, zbog toga smo došli. Ajde, srećno.